divan dan. Šarlota mora da jutro sočistila sve oblake. Kladim se da će ceo Ponyville da izađe da uživa na suncu. Šta? Gde su svi? Da li je danas neki praznik? Ne da ja znam. Da mi ne zaudara iz usta? Ne više nego obično. Da nisu zombi? Čisto sumnjam. Sumnjaš, ali je moguće. Psst. Iskro! Budljo, dođite! Dođite ovamo! Požurite! Pre nego što vas stigne! Ko? Zombi poni? Zombi poni! Budljo, zombi poni ne postoje. Rozeta, šta radiš ovde sama u mraku? Nisam sama u mraku. U redu, šta svi vi zajedno radite u mraku? Krijemo se od nje! Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, što znači biti pravi prijatelj? Moj mali poni, to je magija, rekli ste mi. Avanture, zabava, u srcu će tvom da nađu dom. Širi ljubav, to lako je, nek lepe želje svima se ostvare. Moj mali poni, vi ste moji pravi prijatelji. Trač ili istina? Jesi li je videla, Iskro? Jesi li videla? Za koru? Malena, rekoh ti da ne pominješ to ime. Pa, videla sam da gleda u nas. Gledala je zlobno u nas. A onda ste svi vi poludeli bez ikakvog razloga. Bez ikakvog razloga? Zar briga za bližnjeg nije dobar razlog? Čim je moja sestra videla Zekoru kako dolazi, počela je da se trese. Nije tačno. Pa sam je podigla i donela vamo. Došla sam sama. Da je zaštitim. Jebuklina, nisam ja beba. Mogu sama da se čuvam. Ne od one strašne Zekore. Tako je misteriozna i zlobna. I zastrašujuća. Hoćete li da prestanete? Pogledajte te štrafte. Tako su neumesne. Ona je zebra. Ona je šta? Zebra. I njene štrafte nisu modni detalj, divna. Tako je rođena. Rođena gde? Nikad nisam videla takvog ponija kod nas, osim nje. Pa, verovatno nije ovde. I nije poni. Moje knjige kažu da zebra dolazi iz daleka. Ali nisam je viđala u Ponyvillu. Gde li živi? O tome se radi. Ona živi u zloćudnoj šumi. Budljo! Izvinite. Zloćudna šuma je tako čudna. Biljke rastu. Životinje se same staraju o sebi. I oblaci se kreću. Sami od sebe. A ta zlokobna Zekora tamo živi i radi sve svoje zle stvari. Tako je zla da sam napisala pesmu. Evo nas. Zlo je ona biće, igra zlobnu igru. Pogledaj u oči, vidjet ćeš čigru. I šta će tad biti, neću od vas kriti. Ko ne kaže laže, za večeru će da vas smaže. Wow, zarazno. Još je da terujem. To su samo tračevi i glasine. Recite mi, šta ste zapravo videle da Zekora radi? Pa... Znam da jednom mesečno dolazi u Ponyville. I zagleda izloge radnji. O, ne! A onda udara kopitom. O, nebesa! U redu, izvinite, ali šta je loše u svemu tome? Možda dolazi u posetu. Da, možda pokušava da bude ljubazna. I možda uopšte nema lošu nameru. Možda gleda izloge jer želi nešto da kupi. Da, svaki poni voli da kupuje. Znate šta Mara, mislim? Tišina, pusti velike ponije da pričaju. Ja jesam veliki poni. A šta je sa lupanjem kopita? Prizna da je to baš čudno, zar ne? Šta ako sprema neku smicalicu? Psst!
Sigurna sam da postoji objašnjenje zašto je Zekora tu i kad bi bilo ko od nas bio dovoljno hrabar da joj priđe, saznali bismo istinu. E pa ja sam hrabra. Odak da sredim stvar. Sve ste totalno poludele. Znaš, ja sam čula da ona jede seno. Rozeta, ja jedem seno, ti jedeš seno. Da, ali sam čula da na zao način jede seno. Hej, gde je Malena? Vrata su otvorena. Izašla je napolje. A Zekora je još tamo. To blesavo dete, rekla sam je da bude mirna. Bodljo, ostani ovde za slučaj da se Malena vrati. Razumeo. Odmah da si došla ovamo! Čuvajte, čuvajte se svi! Šta listovi su plavi, vidjet ćete vi! Zadržite jezivosti za sebe, jesi li čula? Kako da se usuđuješ, zebro! Tako nešto da kažeš! Ti ćeš nas da upešiš! Kako se usuđuješ, zebro! O, sjajno! Čuvajte se, čuvajte se! Ma da! Čuvaj se ti, Zekora! Ti, tvoje glupove kletve, treba da se čuvate! A ti, zašto jednostavno ne slušaš stariju sestru? Ja. Ko zna kakvu je kletvu mogla da baci na tebe? Kao u moje pesmi! Zla zebra, zla igre, o nebesa! Devojke, kletve uopšte ne postoje. E, pa to je baš zanimljivo čuti od gospođice čarobnice, ha? Moja magija, prava magija, dolazi iznutra. Sa tim se rađaš. Kletve su neprirodna lažna magija. Pokreću se raznim vrađbinama. To samo izgleda zastrašujući, ali kletve nemaju nikakvu moć. To su samo priče za malu decu. Samo pričekaj, Iskro. Vidjet ćeš da su neke od priča za decu zapravo istinite. Samo pričekaj. Kakav san! Ma kakve kletve! Opa! Zekora mi je bacila kletvu na kosu! Ili na moj rog! Ne! Ni u jednoj knjizi se ne pominje lek! Mora da postoji neko objašnjenje za ovo! Bolest! Alergija! Kletva! Pravo objašnjenje, nešto istinito i racionalno. Šta kažeš na ovo? Nadprirodne moći? Bodljo, reč nadprirodno se odnosi na duhove aviti i zombije. Izmišljotine kao što su i kletve. Ta knjiga je gomila besmislica. Ali šta ako nisi u pravu, Iskro? Šta ako je stvarno? Letva! Letva? Kako misliš letva? Rozeta, šta se desilo? Prestani da pljuješ, Rozeta! Joj! Hoće da kaže da nas je Zekora sve začarala kletvom! Razumeš? Morat ću da se složim! Žao mi je što moram to da kažem, Iskro, ali rekla sam ti! To je kletva, kažem ti! Ali Tihana izgleda u redu! Da, s njom kao da se ništa nije desilo! Tihana, jesi li dobro? Je li sve u redu sa tobom? Hoćeš li da nam kažeš? Znači, nećeš da nam kažeš.
da nećeš ili da hoćeš? Smege mi sena, šta je to s tobom? Ne želim da pričam o tome. Ovo je urnebesno! Samo pogledajte, imamo dlakavicu, čeprkljotu, plezetu, palčicu, gospodina ponija i ovaj... Ovo već ne znam. Večernja iskra, mislim stvarno, ni sa čim mi se to ne rimuje. Nije vreme za šalu, Bodljo. Odmah kreni u potragu za knjigom u kojoj je lek. Ja mislim da ćemo lek za kletvu da nađemo u Zekorinoj kući. Nije kletva! Slažem se sa Šarlotom. Idemo do Zekore da je nateramo da povuče urok. Nije u pitanju ni urok. Šta bi ona mogu da bude? Sam ja kriva da nisam pratila Zekoru, ništa od ovoga se ne bi desilo. Moram nešto da uradim. Kuda li je Malena sad ponovo krenula? Ne zanima me šta misliš, Iskro. Vreme je da se zajedno suprotstavimo Zekori. Idemo, devojke! Jeste li sa mnom? Ja jesam! Ja također. Pa, ja nisam sigurna. Deluje baš opasno. A ti, Jabuklina? Jabuklina? Ne se dalje! Neko ju je možda zgazio. Ili je seo na nju? Divni nagriva. Rozeta, što to radiš? Stvarno, jesi li čula za privatnost? Nisam! I Malena je nestala. Kladim se da su otišle do Zekore. Moramo da ih nađemo. Hajde, devojke, idemo. Nebesa, ovo je tako neumesno. Hej, pomozite malo. Ups, izvini. Bodljo, krećeš li? Ne, moram da ostanem da tražim lek. Mlitava iskra! Zaustavi se! Odmah da si se okrenula! Ne! Ne? Ne možeš da odbijaš naređenje od svoje velike sestre! Žao mi je, Jabuklina, ali sada sam ja velika sestra. Malena, odmah da si se ovamo vratila. Inače ću da te tuži, mami! Osto mu štala! Hajdemo, devojke, što pre do Zekore, požurite! Lakše reći nego uraditi. Čekajte mene! Šarlota, mala nebesima, nema vremena za gubljenje. Moramo do Zekore pod hitno. Idemo, Pori. Izvini. Ija. Šta se... Ne, Šarlota, na drugu stranu. Izgledam strašno. O ne, ovo mesto zaista izgleda strašno. Lepi ukrasi, da ne kažem jezivi. Akati, malam halem vej, vatete. Masalam fesu! Masalam fesu! Peva tvoju pesmu. O, Rozeta, uopšte ne liči na tvoju pesmu. Zlo je ona biće i igra zlu igru, da. Gleda joj u oči i vidjet ćeš čigru, da. I šta će tad biti, neću od vas kriti. Ko ne kaže laže, posle će da vas maže. Pa, čuvajte se. Vidjela si te strašne stvari. Da li nam sada veruješ, Iskro? Zastrašujuće maske, neke čudne reči i veliki kazan. Sve ukazuje na to da Zekora jeste loša. Ili šta ako Zekora samo pravi čorbu?
Ovo je prava temperatura za ponije. Nego, gde li je ona malena? Ili, šta ako pravi čorbu od malene? Šta ako pravi čorbu od malene? Dolazim po tebe, malena! Volate, voletova! Polako! Ej, polako, šarenlota! Bali gota, male! Male, male! Male! Šta si uradila sa malenom? Ne! Ne! Male! Oni, šta to radite? Ne, ne znate šta radite. Prosuli ste dragocenu tečnost. Treba da pričamo, Zekora. Nisam htela da verujem da si nas začarala, ali dokazi su neoborivi. Zbog tebe izgledam ovako. Zbog tebe zvučim ovako. Uništila si moj rog! Kako se usuđujete? Uništile ste mi dom, moje delo, a onda optužile mene za besmislice. Ti si bacila u kletvu i sada ćeš da je povučeš. Nije pametno to što radite. Zbog vas ću da eksplodiram od ljutnje. Gde je malena? Zekora, našla sam sve što si tražila. Šta u ime Ponivila radite tu? Malena, dobro si? Zašto ne bih? Zato što nas je zla Zekora začarala i htjela da nas kuva u čorbi. O, Iskra, odakle takve ideje u tvojoj glavici? Znaš da kletve ne postoje. Malena draga, ne možeš da porekneš da se ovdje radi o kletvi. To nema veze s kletvom. Ako se sećate, nešto sam vam rekla pre nekog vremena. Čuvajte, čuvajte se svi. Šta listovi su plavi, vidjet ćete vi. Upozorila vas je na onu plavu biljku. Zove se plavi otrov. Ta biljka je kao otrovnica, ali ne truje, već voli da se šali. Šta za ime Senasa to znači? To znači da ova biljka nije otrovna. Samo znači da ćemo zbog nje da se smejemo. Hoće li neko ovo da mi objasni? Hoće da kaže da smo naletele na plavi otrov kad smo tražile malenu i da su naši problemi jedna velika šala, potpuno bezazlena. Kaže šala? Mnogo smešno. Dobro, u redu. Ali, a šta je sa kazanom? I bajanjem. I jezivim dekorom. To su maske iz zemlje iz koje potičem. Ova poručuje zdravo, a ova dobrodošli. Nešto se i ne osjećam dobrodošlom. Reči koje sam izgovarala su iz davnih vremena i pripadaju dečjoj pesmici. Ali kazan i čorba od malene. Gledaj, Iskro, taj lonac vodom nije bio za mene, već za sve biljne sastojke. Lek protiv plavog otrova je jednostavan biljni recept. Samo treba da se okupate. Ali ja sam probala da nađem lek u svojim knjigama i nisam ništa našla. U kojoj knjizi je taj lek? Evo knjige, vidiš? Šteta što je nemaš u svojoj biblioteci. U stvari, imam ovu knjigu. Ali nisam je prelistala jer je naslov tako čudan. Nadprirodni biljni lekovi i melemi koji su jednostavno sjajni. Ja molim te izvini, Zekora. Sve vrijeme sam imala odgovor da sam samo htjela da pogledam. Možda ćeš sljedeći put da pogledaš bliže i nećeš da podcenjuješ na osnovu korica. Zekora, da li bi bila ljubazna da napraviš još jednu biljnu kupku? Napravit ću, naravno da hoću. Ali nedostaje mi jedna biljka iz Ponivila. Jer kad god Zekora dođe u grad, sve prodavnice se misteriozno zatvore. O, pa mislim da možemo da ti pomognemo. Vidi, Ružo, to je strašno! Zla Zekora ih je sve začarala! Horor! Kakav horor! Bežite, bežite, bežite! Ona dolazi! Bežite, bežite! Jau, kako je strašno! Daisy, moramo da pričamo.
Draga princezo Celestija, moje prijateljice i ja smo naučile važnu lekciju. Ne procenjuj knjigu po koricama. Neko možda izgleda neobično, smiješno ili strašno, ali to treba zanemariti i zaista upoznati osobu. Dobrim prijateljima nisu bitne korice. Sadržaj je taj koji se računa. A dobar drug, kao i dobra knjiga, je nešto što traje zauvek. Tvoj vjerni student, Večernja iskra. Gospođice Zekora, volela bih da dobijem recept za ovu kupku. Jednostavno je predivna. Jabuklina? Hej, gde je Jabuklina? Ovde sam, sestrice moja, nisam više mala. Oh, ne pamtim kada sam se ovako lepo i mirno osjećala. Stumu, Ambara, nisam ni znala koliko je odvrtno kada ne možeš da govoriš. Mislim, ja mnogo volim da pričam. Ali bila je strašna, zar ne, Tihana? Da. Ona nije. Novi dečiji kanal Pink Super Kids. If you travel on a train, if you fly on an aeroplane, strawberry shortcake, she's a very baby girl with very big possibilities, and fruit filled fun is the secret to her recipe. She may be small, the task is too tall, she'll be a best friend, just give her a call. Pokojo, Moj mali pony, Jagodica Bobica i mnogi drugi svakog dana na kanalu Pink Super Kids.